poprawił na produkcję, jak się jakoś zastrzelasły. Ja nie mam ni protiv koga ništa tamo, osim protiv nje. Ali kad budeš diskvalifikovan, to ne važi. Završava ti se učešću u realitiju. Pa realno. Pa ne znam kakav ugovor, trebalo bi tako, što piše ugovor. Kako? Trebalo bi tako, ali ne znam što piše ugovor. Tako je tako. Znači, kraljevice, treba dvojicu s kisobranima da dobijemo. Joj! Osjeća se nešto katastrofa. Ako ikad ostaviš me mala... Realizacija možda doći spada kiša. Pa si napunilo ovo. A bate, ja živim u centru grada. Sam u centru. Gdje je kraljica Nena? Kada god treba padne kiša, ti pati da smo nikad ne znači. Znači? Što će se meneti sledeće i ja? Tako da je to, nemojte se trebati. Miki, dobro došao, Miki. Bude sve sigurno. Ajde, kraljice. Selo. Bude vas našao. Koji je ovde, mogo je barem da opaja sto. Pa ne radi to. A ko radi? Radi neko za nje, a? Vidi ovoga. Manijače. Čarovno izgledaš, Vićo. Lepa ti boja. Kraljica dolazi na kraj. Je ljubičanstvena, to je bila Buba Miranović. Smijeli nešto? Kad ova mala izađe. Ja sam kaže Maru, pa ajde, pošto mene napade kako samo ja pratim. Da ti je zlijevo trula. Da li je sada nju stajgo? Ko je? Kraljica ne stigla u narednih 5 minuta. Mogu ti sad čekati? Prvi gazda. Neću, morate čekati kraljicu. Evo ide. Gde si kraljice, gde si legendo, gde si kraljice? Pitaju me za tebe, gde si direko? Stvarno ti samo metla fali na tu kombinaciju, lemon stay. Kako se zvala ona krematica što je čistila sa čkaljom što je... Ela. Ela, Ela. Gledaocima pozdrav. Elžibe. Petrović. I na nju bi... Jesmo dragi, jesmo dragi. Ja moram da se... Nismo dragi. Za drugari. Prošle nedelje ste dobili zadatak da izaberete samo 9 za drugara koji će naučiti da stepaju i pripremiti step show. Dakle... Naći samo 9 od više... od više od 30 ljudi koji bi obavili zadatak. A zadatak nije ništa fizički i mentalno teško, već igra za razonodu, razbi brigu i dobro raspoloženje. Aman! U toku anima... Ne obraćaj mi se! Idemo! U toku Anijog mandata se već videlo da tri seljačine skupinova onemi. U toku Anijog mandata se već videlo da tri grupe praktično i ne postoji da kad god je trebalo da vežbaju nismo videli svih 9 za drugara. Ni u toku Neninog vodstva se ništa nije promenilo i juče ponovo nisu vežbali svi. I neću vežbati. Sve ovo samo govori u prilog činjenice da zadatak moramo proglasiti neuspešnim i da ste još jednom pokazali da čak i kada smo... I kada samo nekolicina vas treba da se potrudi oko nečega i to je neizvodljivo. Pa Bože, dragi, to je očigledno. Možeš. Ne možemo, a da ne pohvalimo nekoliko zadrugara koji su se pored svega trudili vežbu. Teodora, Filip, Kristina i Jovano su se potrudili da nauče stepovanje i na tome im čestitamo. Ali isto tako, ovog puta nije bilo dovoljno da se samo njih četvoro bave zadatkom, među članovi sve tri grupe nauče da stepuju. Da svaka grupa pripremi svoju koreografiju, ali i da svih 9 zadrugara pripremi zajedničku tačku. Za kraj ćemo reći samo ovo. Pali ste još jedan zadatak. Velikim stojim. Cipele za stepovanje odmah odnesite na kapiju. Veliki šef. Filip, pita, mogu da ostavim... Naravno, izvolite, gospođice. Evo, samo da kažem produkciji. Dobro. I obavezno da se slušaš. Jovana druga, Teodora treća. Može, nije problem. Oj, samo da kažem... Anđelo, zamolila bi te ljubazno od Dana... Samo da kažem produkciji da ja nisam kriva što smo pali zadatak, tako da evo i za vođstvo Nene, niko nije uspio, znači nije do vođe, nego je do zadrugara. Tako da, molim vas, nemojte me kritikujete više, jer ja sam bila savršeni vođa. I da kažem samo da se zahvalim mami i tetki što su mi poslali stvari, sve mi je stiglo i hvala puno. Da, sve mi je stiglo, hvala, molim vas najviše. Pozdrav za mamu i tetku. Jovara, druga, Teodora, treća, Kija, četvrta, Tipe. Halo, kad ja što se Vadite, hvala!
Kraj. Ja ću samo da kažem da meni je juče, koliko god se ja ne slagala, baš sam pričala s Teodorom malo. A ti ne cokći tamo što sediš u ćošku. Apsolutno, s Teodorom nedavno se razilaze stavovi, umovi, nego sve moguće. Toliko mi je juče prijalo što sam sa njom taj zadatak, onako, baš smo se potrudili. Meni je krivo što niste to vidjeli, da može mali debeli. Ja sam vidio to. Možemo sad da vidimo. Mali debeli kep. Može sad, može, samo da se odnesu. Ne može sad. Nema veze. Pa može samo da se odnesu na kapiju cipele. Eto, da može i mali debeli kepavi čovjek da nešto lepo uradi. Vrlo sad, majstor. E, hvala. Tako da, hvala. Tako da mi je, baš sam rekao Teodori, malo imam upalo zadnje lože i zadnjice i tako mi je i prijavljeno. Baš sam se, da, jest. Baš sam se radovala sada da završimo tu koreografiju, zato što sam vidjela da baš možemo da uspemo. Bora nije odbio da učestvuje, to moram da kažem, nego je juče malo bio, nije bio u stanju da odradi kako treba. Boro, nisi bio. Realno nisi. Nemoj... Da. Nisi odbio, pritom moram da kažem isto tako, da bez obzira što Bora nije odbio zadatak i prvi dan, ja kažem sigurno da bi ja Teodora i prvi dan smo imali i volju i želju koju juče, ali Boru su svi tu zapitkivali, njemu je sve bilo bitnije od toga da vežba. Ja i Teodora smo mislili da smislimo koreografiju do kraja i naravno da bi Bora, Teodora i ja, naravno da bi Bora bio uključen, ali bi možda, imao bi na kraju svoju neku tačku ili nešto, zato što sigurno ne bi... Odustao, ne bi odustao. Ne bi odustao, ali ne bi se iskreno ni uklopio, ne bi ni bilo to baš onako na visini zadatka. Tako da, eto, drago mi je što je makar produkcija, što kaže Miki, makar je ovog puta odvojala neku koja vežba i krivo mi je što nismo uspjeli. Po 500 dinara za gospođe. I kad je god neki kreativan ovako zadatak gde mislim da mogu da dam sve od sebe, ja ću se prijaviti za ostale stvari. Ne. Onima koji su odustali. Tačno, pa to je Nena. Ostavite jedne cipele Dina da ponese Marku. Ali ja sam primijetio ovde, samo se čeka da neko ne pokazni. Zaista to ne razumijem. Nima ih vezića, jedno da vaš show program. Pa ne do Bog da vam daju za pravo, a zavisi da vam daju za pravo da kažnjavate, razumiješ šta? I da tražim recimo od produkcije, ali je jako ružno da mi za sebe neko kažnjavamo ljudi. To je jako ružno. Kako ti boliš te kažnji ko šta je kažnji? Ja smatram tako. Kako ti, ja sam da ako kažnji ne kažnja, šta imam mi? To je pitanje, odakle u tebi ne odobili poriv da stalno nekoga kažnjavaš? Ko kaže? Da li pohvaljuješ? Ja da nekoga. Pa da li pohvaljuješ? Ko kaže uopšte da se... Ne, ti sebi daješ za pravo. Ja sebi dajem za pravo. Pa ti sebi daješ za pravo, Uri. Jer ti imaš pravo na mišljenje. Ti ne poriv kažnjavaš. Zato što sam i ja deo toga nečega. Naravno da jesam sa razlogom. Ja smatram da treba da se kaže. Tvoje smatranje nije merodavno. Ti nisi merodavna da odlučuješ o tome. Ne, ti možeš da daješ predloge. Jer ti uporno daješ predloge. Ali sam merodavna da iznesem svoje mišljenje. Uvek daješ najnegativnija mišljenja. I tvoji stavovi su uvek negativni. Obzirom da si ove nedelje omiljena. Ja sam smatrala. Ja sam smatrala da ćeš ove nedelje da bude mekša, lepša i pravednija. Međutim, koliko god ti čovek da ovlašćenje... Koje ja ovlašćenje imam? Pa ti si omiljena drugar. Ja jesam omiljena. Pa bilo da jesi omiljena ili ne. Jesi ti to ljubomorno što sam ja omiljena? Ne, i ja sam bila omiljeni za drugar. Kada si bila? Kada je Mića imao vladavinu, ja sam bila njegova omiljena za drugar. Da, ali ja sam drugi put već omiljena. Izvini, ali ja sam i drugi put omiljena. Pa predstoji nam tek vreme. Naravno, kidamo ljubomore. Kidamo ljubomore kada si ti u pitanju. Čim tako govoriš, Milice, čim tako govoriš, to iz tebe izlazi neki bez. Iz tebe izlazi želja za ponižavanjem, želja za potlačenjem, želja za kažnjavanjem. Samim ti, što ne saslušaš uopšte. Ko sam ja i ko si ti, ko sam mi uopšte. Pa naravno, ko si ti, odlično si rekla. Neka to bude zaključak. Ko si ti, Saška? Ali ja sam dala predlog, na to imam pravo. Saška Karan.
Ko si ti? Saška. Milica Milisavljević Dugalić. Ja ne znam. Ovom prilikom ja želim čujem za tebe. Moje sestričini ja Marijani, njene će Evgeni, srećan rođendan. Mislim da su svi moje iz Kosovske Mitrovice došli u Beograd i da oni, oni slave danas Evgeni rođendan koja je. Ja sam srećna baba tetka u prvoj generaciji. Ne, tvoje mišljenje je negativno, naravno. Ja nikada nisam, ako je neko pozitivno, ako je neko pozitivno, obećam se vas, više ne tebe, više ne tebe. Naravno, ja nisam pozitivna, ja volim ljude, Čekaj za kraljicu da donesem nešto. Ali bez inkvizicija, molim vas. Kad se neko prihvati zadatka, onda nema odustajanja. To su ti miševi, to evo, je to. Evo, ja uveo bičeva, evo, bičeva, evo. To su ti nestabilne. Da se slažite ljudima. Filipe, ajde. Ja imam svoje mišljenje. Alo! Ja imam svoje mišljenje. Alo! Ja imam svoje mišljenje. To nema veze sa menom. I sa bilo kim drugim. Ne dogeram. To Nena nije radila. Alo, ja govorim ljudi. Nena je prva odustala. I pet je igrao. Pa do jaja si smešan. Ne, nego, brate, što ona sa tebi čuti? Ja obolim me grlom, Teodora izvora. Ali ja sam ovdje. Hvala po 75. Hvala, o tome ja pričam. Ona se stepuje, ide u stepuje. Eto. Tako je, bravo! Znaš tako, idite u stepuje, pa tamo stepujte. Ovo je ovdje, Šimunovci. Ko će da se uigrava, nek ide u Glinovci. Jesu, sam. Teodora, Anja, ona i ja. Dobro, Mićo, ajde, molite, znači, ajde. Ja sam, evo, Teodora, ne pozitiv. Ja sam za to da se uvede bičevanje. Uvedite kazna bičevanje. E, tako, bičevanje. Ko ne se bičevanje? Saška, reći mi samo, jer kafica noća je bila prijatna. Kafica noća su hotelu je bila prijatna. Nismo ni hteli piti kafu. Što? Molite, ne obraćaj se smrdljivku. Ajde. Ovo zanimalo me samo kafica bila prijatna. A zašto ti mene ovo? Teo neka kaže. Pito, pito. Zašto pitaš? Zašto pitaš? Saška! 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 Znam sve. Znači, Neno, nemaš autoritet nula. Izvini, ali stvarno, brate. Pa nema pojzu. Ili će to da. Da, da, to da sputi. Ja nešto rekao. Ona crni, ona mene za to kaže. A reka, ako si da ti onda samo svoje da geliraš. Samo sada svoje da geliraš. Ane, ljubazno te molim. Ljubazno te. Ja sam sve tu vas čepovala i popaljena sam zbog toga. Pa dečko, da bi slušao ovo, da si slušao čuo bi. Ovo su cele priče. Vidiš kako je da je. Da. Ko se stepuje, neki ne stepuje. Pa tamo stepujte. Dobro, da ne treba da se stepuje, ne bismo dobili ovaj zadatak i tako se... Za vas i za stepovanje. Dobro, ne mora, nije za vas. Molim vas, Teodora, izvoli. Evo kaže Sanja da se vrata, se pokuša ponovo. Dobro. I uvedi kasno. Ne, rekla je, ajde da pokušamo ponovo, Matora. Ne da pravi što je rekla. Rekla si. Neću opet da duši, rekla si. Ostavite da pokušamo još jednom. Ne mogu da se nerviram oko ovih stvari. Imamo dublji problema u životu. Rekla si, ostavite da pokušam produkcija još jednom. Je li rekla, Milane? Da li mogu da kažu ljudi koji smijeva? Možemo sad da vidimo tu. Rekla je. Ne mogu mi... Rekla si, Sanja, života mi sad. Rekla si. Rekla si. Samo neka će stojiti da ponavljamo. Pusti ga, Iger. Ajde, Neno, evo, u konču su se umirili. Konačno, hvala Bogu, drag. Znači, ljudi, poenta cele priče je da smo hteli da završimo ovaj zadatak.
Dobro. Ti gledaš ono ko treba da gledaš, tako da ti znaš šta je, šta ona pokušava, mene ti ako pratiš, onda je to neka druga priča. Dobro, Teodora. Znači, drago mi je što pratiš samo svaki moj korak pokušala, vidio sam, i šta ja, ja sam sjedio tamo jednom... Znači, da smo to bezuspešno što je bilo balerina. Da smo hteli da završimo ovaj zadatak, mi bismo završili. Nisu nam bile potrebne te cipele. Činjenica je da su te cipele bile velike, pa ali da je što imaju broj 35 da je djevojke, videla da smo se znači, potrudili djevojke bez obzira imaju broj na sve. 40. Ja vas molim 40. Da ne može djevojke da imaju broj 35. To ja nisam vidio u životu. Znači to su male djevojke, 35 broj. Niđe veze. Niđe veze 35 broj da nosi neko. Da nosi neko 35 broj. Pa ovo je 21. vijek. Ne mogu da vjerujem da se rađaju djeca za 23. Moja druga nosi 30 broj. Ajde, molim te. 35 broj nose cipela. Nije te odavno bilo, ajde, pa djevojke, donijeli ljudi... Ja još nije te bilo... Znači, koje su to porekno 35 broj? Ajde, molim te. Jesam. Subota te djevojke. Danas se srijeda. Očekujem flašu viski. Ja vam zbog flaše viski ja radim. Znači, sad pravimo sprnju. I ja sam zato da ove osobe 40 broj ne sepuju. I to je to. Ja mogu da kažem ono što mislim, pa vi potrebno sredite za stepojevac i za 35 broj i slično. I, znači, činjenica je da smo dobili ovaj neodgovarajući broj. Svako nas imao ili jedan broj veći ili pet broja. Znači, ali da smo to hteli da uradimo, tako je, da smo hteli to da uradimo, opet smo nasili, dozvolili da sitnica poremeti ono što smo trebali da uradimo. Kaže da su dve grupe odustale. Znači, prva grupa je odustala. Milica, stvarno, ja sam prva videla, prevelike su bile cipele, ali da smo rekli, ljudi, ajde, probamo, uzmemo patike, šta god, da igramo, da smislimo, pa da je produkcija videla naš trud, da je videla naš trud, se uplašila kazne. Da je videla naš trud, oni bi dali nama cipele, odgovarit će i to bi odradio. Ona hoće da ide kući. Gospodje, Saš, omiljena. Znači, ko je odražio? Omiljene. Jel ti sređene misli? Ja možemo to, sad vi su međuljudske odnosi. Naravno. Hvala lepo. Hvala. Jesu tvoje sređene? Jesu tvoje sređene? Da, da, uglavnom sređene. Uglavnom? Da. A želiš da ideš kući? Naravno. Želiš da ideš kući? Naravno, svoje porodice treba. Vidi se da želiš da ideš kući. Molim, smo gradili, ponovo smo poklekli, nije nam zanimalo ovo. Sve nam je tako, ovako i onako. Danas, sutra, sutra i tako sve vreme radimo. Tako da ponovo smo dozvolili da padnemo zadatak. Bilo bi zanimljivo jer smo imali super grupu Bora i Matora, presmešno mi bilo. Tako da meni je krivo lično što to nismo odradili. Da, mi bi razvalili u toj grupi, ne znam što me nisu spomenuli, nisam samo juče, samo nekam sekundu. Pa nisu me ugubljali, samo juče nisam vežbao. Ide Kija. Samo juče nisam vežbao. I ne mogu da verujem da su tako stavili. Je moguće da si ti toliko znači, retardiran? Je moguće to? Moguće, ovdje većina retardirana. Ti čuš da je reč dobila Kija? A bolje igra li je zume? Uzde ko kako hoće, priča kad hoće, tako da što je ovo. Alo? Kija, alo? Što sam ja retardiran? Ne kaže većine, zašto ti ne miriše kosa? Ne može, ne može! Očito igra je bila zanimljiva, gledalci ima. Gledalci su prezadovoljni bili. Ne miriše kosa od toga. Evo ovdje je non stop buče. On usta ne zatvara. Non stop buze. A nikoga ništa. Mićo, Boro, molim vas, sedi. Jovan, žao mi je što je Boro, zbog grupe koja je odustala, to su bili Boro, alo, to gledalci znaju, ne moraš ti da ponaviš. To ne moraš ti da ponaviš. Ovako, evo, staviš ovako. Ok, izvoli. Ne, nisu zauzete. Moglo je da se ubaci ovdje i staviš tole papir i tamo da vam bude. Januče, Milice, molim vas! Mogli ste, ali niste čeli. Milice! Niste čeli. Šta je sa vama? Da je i na ekranima kad... Pa ne morate, daću vam reč. Ne, ona hoće da se kuće. Ali stavite.
samo ste pretešli. Više Jovana, meni, ja jesam Jovana, i ako ćete iskreno tražem, je volila bi da me zovu, mene zovu svi u kraju Tomička. Mislim, četvrti mi je reality. Mene zbunjuje ja da sam napolju, da neko, svi me znaju ko Jovana, da pišete matora. Ja sam ovde ušla kao matora, nisam ušla kao Jovana. Molimo vas da izpoštujete eto to, da ne bude, da ne, znači, u pismima i to na ekranima nema nikakve Jovane. Ja sam matora i to je to. Andrej, kao Jovana, pišite se Andrej. Ja sam Kija, navikla sam, molim se. Ja sam Bora Santana, pa ništa. Ja sam Stevan. Šta radiš ti ovdje? Ja sam Bora Santković i Marija. Bora, nisi dobio odobrenje od kraljice da ustaneš. Sedi dobro. Kija i Bora. Bora, pričaj, Bora. Kija i Bora. Ne može mi pričaj, Bora, nisi ga. Ne može. Ja sam dala reći mi. Kija i Zvon. Krivo mi je što je odustala Nena Petrović, Milisavljević, Dugalić i ko je treći bio? Evo, ja zbog tebe ću. I Tanja. Žao mi je takvih umetnice, takve umetnice, takva tri glasa da su prestala da igraju. Ali mi je žao... Dobro si rekao, tri glasa prestala da igraju. Da. Igra i glas nemaju nikakve veze. Ba, zato mi je žao. Ja poznajem si Jasek pevaka da pokažete umetnost sa Đuskama. A mnogo su dobri pevaka. Gospođa Milica je stepovala u svoje vreme kad je pevala u stepu. Kija iz Voli Bora nije dobio reč. Kija, izbori se. Ti redna. Preti. Ja bi samo žela se zahvalim produkciji što me je pohvalila. Miljane. A kaži što je usigrala. Čudi mi. Kaži što je usigrala. Ko nije stepovo da se zna? Svi u stepojeva. Tako je. Nisu stepovale, okej, Milica. Nena, Tanja, ko još? Ko je tvoje grupe? Bora. Ovdje sedim ovdje ću dula. Ovdje sedim od uvek. Od uvek, pa piše pa nekada. Što nisi igrala? Ko je kriv? Žao mi je što iskusna kranica nije imala odgovornost za ovo. Produkcija, pošaljite ženske cipele Dijanu da stepuje. Nije izvoj. Zajedno što nema, vrati ovo Kazićevo. Vrati ovo. Nema Kazićevo, ovo je soma vrati. Ja ti je samo da Bora Bani i Janjiš prestanu. Hvala. Hvala produkciji inače za ovo što pohvalila. Potrudili smo se, ali nije bilo dovoljno. Ja bih samo želela da kažem moje mami da se ne nervira što sam juče plakala i moje bake, naravno, jer jednostavno u tom trenutku sam se osjetila tako i bilo mi je teško u tom trenutku. Naravno i Andri isto da ne brine, zna ono o čemu se sve ovo radi. Tako da to sam samo želela da kažem. U tom trenutku mi je bilo jako teško iz tih nekih razloga koji su naravno očigledni, ne iz neke koje ste vi pomislili. I ništa, to je to. Sad sam okej, malo još sam bolesna, ali bolje mi je i to je to. Hvala puno. Do žurke će ovo. Nastavi, Boro. Boro, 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 Boro. Bude kod na Black Jack. Boro. Ja sam rekao. Gospode draga. Ti nisi stepalo. Gospode. Lazi, zašto nisi ti igrala? Ti kaži. Ne, da išve, ne ovo. Gospode draga. Ja treba da mi je. Mene su jedine, da znam. Halo. Moment, samo. Izvoli, Mićo. Pitaj ostale i pitaj jedne lakovane su žile u Grde. Ja sad da kažem. Sad ću ti da kažem, majke, ti prili. Mora da našem folkloru. Alo, Boro, Boro, ja pričam Boro, Anđelo. Stepovanje ne pripada našem folkloru. Alo! Šta radite vi? Šta radite vi? Ja vas ne razumem. Hoćete ustajati, šta ćete raditi? Ne kazne oni koji nisu učestvovali u zadatku, a prijavili se. Kraljica neće stepovati. Njih da kazne. Njih da ga kazne. Kraljica neće stepovati. Kazne. Samo kazne. Kraljica neće stepovati. Stepovanje ne pripada našem folkloru. Stepovanje je nešto što se mi teško snalazimo. Nisu problem cipele, ne. Problem je osjećaj prihvaćanja tog načina igre.
koja je nama strana. To cupkanje špicevima i peticama od podić. Nema. Alo. Idite u vese sad. Onaj ko ima smisao za igru. Alo. Alo. Ja pričam moje. Gospodo draga, ja sam za to da se stepovanje zamijeni mužičkim kolom, da se ubace ovdje opancio, oprtači i da se ovdje igra mužičko kolo. Pa moramo da se priključimo i njima, imali smo i ovo i ovo. Kako nismo? Plavi slon i onda ovaj. Evo, ona će dobiti gravitaciju žene i baš je to sami. Sakura će ljudi ozbiljno vam prijeti. Ja vas ne mogu da opuzdam. Šetate, piškite, jedete. Hoćemo u Evropu sa sepovanjem! Pričate, lupetate. Ja ne znam da ste vi normalni. Da ste vi normalni. Sa tri krzda. Bića, jes ti Stefovac? Onda idi Stefovac. Meni neko napravi. Stefovac ili Stefovac? Stefovac, a ne Stefovac. Ima je priliku onda kad smo Marko i ja igrali i pobedili. Bilo je prilike za Valcer kako hoćeš. Tako je, kazne. Sad Milice ne kažeš ništa. Kad ona kaže kazne, sad ne kažeš ništa. Ne čuješ od parfema, jel? Ne čujem, ne čujem. Imam problem sa ušima. Čujem ja. Čujem ja. Vidiš, a ti imaš akutni problem sa ušima. Jel da? A čuješ da. Nisam znala. Kako čuješ? Nisam znala. Jesi ti lekar? A jesi ti lekar možda? Pa nekada da. A, da. Za takve, da. Da, ooo. Ja hoću mambo. A si, si. A ne ovo. Ona hoće mambo. Šta smo mi ovdje? Čovi, pokaži ples. Čovi, pokaži ples. Dobro, okej. Znači, više te odgovora i pojedin koji neće nikada se ne javljaju na zadatku. Okej, samo da. Pa normalno. Saro. Normalno. To su pravo. Ako se budete još jedno javljali... Stanite da kaže devojka za Slavu. Pa to ja kažem, Mićo, to sam ja rekla. Hoće da radi, nemoj nikoga da prihvataš, Mićo, si normalna. Sem kraljice. Ti si primjer, isto. Govedo, govedo jedno iz Barića. I ti isto čuti, i tebe, i ti tišina. Kraljica neće se mene za Slavu. Sa tim sisama ne možeš da dođeš u realitiju. Jeli, e... Da prekineš? Pa reci njemu da prekineš. Sram te bilo. 40 godina imaš, sise nemaš. Molim vas, saslušajte Saru, hoće ja naručiti garderobu. Garderobu da naručiti. Hranu. Bivša priča. Izvoli Saru. Svi mi imamo po Petrovic. Čekaj, čekaj da kažem, djevojka. Ajde, Saro. Gospođa Vojmović. Ajde, dobro, sad možem... Pa nije... Ja govorim se... 15 muškaraca i sa još 12 žena koja koliko kodaču. Voli me, bre, dupe, bre. Neću da pričam. Nek sam pala, nek se ne svađam. Neću se svađam ovdje. Ništa da šalješ za svađu. Tako ti ovdje. Ništa nemoj da šalješ. Pošalji meni jednu dobu... Dosta sam ja čuto. Prosto imam vamo kako daleko je kraj priče. Imaš reč. Majko, nemoj ništa za Slavu da šalješ, ništa! Dosta sam ja čuto, svaki sastanak će ovako se deriti da prođe. Svaki. I deri se, i treba. Ima da se deri zato što ja govorim po 5 minuta, svaki 3 minuta, 5 sekundi. Svaki sastanak. 2 sekunde ništa. Ne zanima više. Svi da slede, ona je prva odbila. Da, što bi bilo ko Sepo? Ako ste odustali, ako ste odustali. Sastanak je završen. Nije! Nije! Kaže, ne da noći, ali neko maži. Neće niko ući. Ne. Niko.
Ma ja ne znam što... Šest ljudi pusti, a sad joj izgorila kosa. Kad ima tamo kupaciju. Umirem ovde, brate. Pogledaj, pogledaj. Ču da umrem. Samo minut. Ja gorim, umreću. Minut, minut. Samo što ne pustimo gaće. Minut. Majke, nema šansa. Nikola! Nikola! Ja čekam, šest sam ljudi pre sebe pustio. Ja sam debil što im ovde čekam pola sata, šta? Znači da umire neko, ne zanima me. Pa bio je zauzet, sad sigurno neću da se oblačim opet i idem. Zašto sam došao ovde na red, zato? Znam, Slobodane, ti uvek sve pustiš, ali ovaj... I ona je... Šopi. Baš kad se meni... Šta je baba kriva? Toko mi se sviđa, toko moja mama ima tako isto. Ja. Ništa onda u subotu, subota pa 20, tako, daš ništa od hrane. Daš mali prst, celu šaku ću ti otkinu iz ramena. Ja se potres. Piju da odnesem ove cipelice. Cipelice. Kome je slava sad za 2-3 dana? Meni, mom ocu. Ali moja slava je Sveti Nikola, ali... Ali ja je tako gledam, ali ovo očeva slava. Ja sebe odnesem. Odre, proste, da beri. E, pa da ja da...